Samo turistički potencijali nisu dovoljni, poručuju ovih dana iz Ministarstva za turizam. Naravno, Aranđelovac je mondenska banja, ima svoju istoriju, uspešnu, manje uspešnu, ali radi se na pomacima kako bi ovo zaista postala poželjna i posećena turistička destinacija. Čućemo i kakav je turistički promet u ovoj godini, kakvi su trendovi, a novi infocentar svakako doprineće da oni koji dođu u Aranđelovac, naši gosti, turisti, posetioci, dobiju prave informacije na jednom mestu. Jelena Milivojević je direktorka turističke organizacije, pa eto, promocija Bukovičke banje i celokupne ponude je vama u zadatku. Uz ovaj novi infocentar verujemo da je sve lakše i bolje. Dobar dan, dobrodošli u nove prostorije informativnog centra turističke organizacije opštine Aranđelovac. Ono što je obradovalo sve sugrađane, ali i sve one koji dolaze u naš grad, jeste upravo ovaj objekat. Želela bih samo da kažem da smo već u prvih par dana primetili mnogo veći broj prisutnih gosti u našim prostorijama i ono što je interesantno jeste da postoje različite vrste interesovanja i da mi njima maksimalno i trudimo se da izađemo u susret. Šta je ono da predstavimo, šta oni najčešće pitaju, koje su njihove potrebe, šta ovde sve mogu da dobiju? Kao što ste rekli, u suštini prirodne lepote privlače turistu, ali to nije dovoljno, bitni su sadržaji. Ono na čemu ćemo i narednom periodu najviše raditi jeste uvećavanje broja sadržaja na samoj destinaciji, tako da uglavnom ih interesuje koji su to sadržaji koje mogu da iskoriste dokle god borave na teritoriji našeg grada. Evo, u eri smo digitalne komunikacije, to su i brojne brošure, šta oni konkretno ovde mogu da dobiju, saznaju, letak, flajer, brošuru, radnici koji su ovde zaposleni, koji ih upute, umesto njih izađu na sajt i slične stvari? Pa već duže niz godina vas upoznajemo sa tim da smo kompletno izmenili sadržaje kataloga i cenovnika i da smo sve to prebacili u digitalnu formu. Ono što je interesantno je da kod nas turisti kada otvore katalog mogu da se informišu na čak 5 jezika stranih i ono što je jako bitno da saznaju koji su to sadržaji, smeštaji, restorani, šta to sve oni mogu da probaju, vide, osete u krajnjem slučaju u našem gradu. Cenovnik je taj koji ih usmerava na broj sadržaja, ali takođe i na cene, jer je svakom turisti naravno bitno da se uklopi je tako u svoj budžet i mi smo se potrudili da im na razne načine to i približimo. A takođe moram da kažem, ta internet prezentacija koja je u protekloj godini nešto izmenjena, ove godine ćemo nastaviti da je proširujemo, tako da će to, da kažemo, biti jedna produžena stvarnost onoga što mi u stvari radimo na informativi, odnosno ovom informativnom centru turističke organizacije. Dakle, osim što mogu da dobiju informacije, turisti koji dođu u ovaj infocentar, svedoci smo da je u svetu samostalno putovanje sve zastupljenije, dakle, mogu da obezbede i smeštaj, je li tako? Naravno, zadnjih par godina sve veći broj individualnih poseta. Upravo takvi gosti najviše posećuju i privatne apartmane. Izmenom zakona privatni apartmani više ne posluju preko turističke organizacije, odnosno nisu obavezni, ali oni koji su sklopili ugovor sa nama i mi smo njihova receptivna kasa i dalje posluju preko nas, ono što mi naplaćujemo u tom slučaju je jedna jako simbolična marža koju dalje usmeravamo u dalju kupovinu suvenira koji se prodaju turistima dalje i kažem, to je jedno obrtno sredstvo, znači koje mi kako prodamo, tako nabavimo nove suvenire, nama u suštini kao neprofitne organizacije najviše u interesu da mi imamo dobru ponudu, kvalitetu
kvalitetnu ponudu i hvala Bogu, evo i novi prostor u kome ćemo sve to ponuditi jednom savremenom i kažem dobrom turisti, da se predstavimo kao pravi domaćini. Da predstavimo malo i ovaj prostor, opština Aranđelovac je uložila u rekonstrukciju objekta kojeg se sećaju brojni Aranđelovčani ovde u samom centru grada, oko 4 miliona dinara, zaista izgleda i prijatno i reprezentativno. Da malo predstavimo sadržaje, šta sve sam objekat? Sam objekat pre svega konačno na glavnoj ulici, 6 godina da kažem neke borbe za ovaj prostor, ali eto desilo se i to da je on na kraju, pošto je i dat turističkoj organizaciji, sam projekat je i na kraju odobren i realizovan i evo sada smo dobili te prostorije. Moram da se zahvalim i prethodnom sazivu i novom sazivu upravnog odbora zato što su svi zajednički radili na tome da Aranđelovčani pre svega dobiju svoju recepciju i ovo je recepcija grada i svi su radili na tome zajednički da se to sada realizuje. Nalazimo se u prostoru, pre svega nalaze se informativni radnici koji rade za infopultom, oni koje možete pitati o svim sadržajima i kojima možete se obratiti za sve vezano i vezano za kupovinu suvenira, ali i za razne obilaske. Naravno, sam rad informativnog centra u narednom periodu bit će nešto i proširen, tako da će biti i organizovanih izleta, a ono što takođe predstavlja jeste evo jedan prostor u kome sedimo, to je prostor za odmor za sve oni koji su možda došli, žele malo da predahnu pre nego što i prelistaju naše cenovnike i kataloge i zaberu gde će odsesti. Takođe nalazi se i jedan prostor gde mogu i na internet stranici i na drugim stranicama pronaći svoj smeštaj, znači to je besplatni internet i tu se malo razonoditi. I dalje u sledećoj prostoriji nalazi se jedan prostor koji je namenjen kao jedan mini konferens, to je takođe namenjeno za manje grupe do 20 prisutnih, jedna konferencijska sala u kojoj mi možemo predstaviti film o Aranđelovcu i dobići sve informacije o tome šta se nalazi na teritoriji grada, o prirodnim lepotama, o kulturnim sadržajima, o gastronomiji, znači sve ono što interesuje jednog turistu može dobiti upravo na ovom mestu. Novi infocentar u glavnoj ulici u Aranđelovcu ovde na gradskom trgu ima i svoje radno vreme, uvek je na usluzi turistima i svima koji žele da dobiju informacije u vezi sa ponudom grada pod Bukuljom svakog radnog dana. Novi infocentar otvoren je od 9 do 20 časova, a subotom i nedeljom od 10 do 17.